Jeste, jeste, može, jeste. Može, izvolite, tamo ide. Može? E, danas srećen ti rođendan. Ja, jel brojiš rođendan ili ti godine nisu bitne? Pa, godine mi nisu bitne kao broj, ali se trudim da iz godine u godinu budem sve srećnija, tako da sa te strane jesu, ali kao broj ne. Mislim da su stvarno godine, što se kaže samo broj, tako da sam ja odlučila ove godine da stoji upit. Znaš, uvijek sam gledala, pa što ljudi stave upit i što ne stave broj godina i onda sam odlučila ja da se stavila upit. Jel osjećaš godine? Ja kao da sam se vratila unazad, tako da, da smijem da slažem, ja bih stavila neku svećicu tamo, pa ne, primjer, 20 veka. Da, da, razumemo se, znači, to je to, onda mi razumeš. Što si poželjala sebe, ali da nije ono kliše, sreća, ti sve to imaš. Da ti znaš da ja tako nikad ne odgovaram kliše, ja uvek. Jel da, zato si je naglasio. Pa, stvarno sam poželjala da mi ova godina bude kao prethodna, jer mi je prethodna bila prelepa na svakom polju, tako da ne bi se bunila da bude ista, pa bude bolja još bolje. A kao što znate u emisiji često ugostimo i neke astrologe, numerologe, rekli su mi da mi ovo, kako oni to kažu, neka presudna godina, pogotovo što se tiče posla, kažu od septembra, ne znam ni ja šta, ova godina je moja do polovine 2024. Sad sve što iskoristim, iskoristila sam. Ja sam toliko počela da verujem od tog trenutka astrolozima i numerolozima. A šta je to što priželjkuješ da budeš, da se desi što oni govore, a da bi bilo tako veliko u tom životu? Pa oni su rekli da će na svakom polju biti, ali posebno što se tiče posla, pa ne znam, jel slutite vi na nešto? Evo ja ću da slutim da ćeš biti možda neka nova voditeljka za ovu. Moguće se da znam. Ali on odmah voditelj. Odmah voditelj. Pa i ovaj put sam na tebi svaki stvar. Pa i učestnik, Boga mi, sad je elita. Sad je elita, tako da šta god da znači, bude, bit će dobro. Znači, ti sa Mirčetom suprugom ulaziš u elitu. On je pevač, ti voditelj. Pa ne bude previše odjednom. Pa koliko sam puta rekla, ma neću, ja ću da... Šalim se, naravno, šalim na stranu. Kakav god napredak u poslu, pa i on je mali, meni će da znači, ali ja mislim da se nekako i trudim da napredujem i vi ste tu od nekako od kako sam počela i slobodno možete i vi da kažete u početku i sada, pa ono što kažu ljudi, nebo i zemlja, ja priznajem, nije me sramota da kažem da sam napredovala i eto, ja bih voljela da i u narednoj godini napredujem kao što sam i ove tri. A da li si ja na povodom ove večeri pravila neku selekciju gostiju kada smo obično prave ljudi liste i to, da li postoji nešto što si prema čemu si gledala ili si... Pa ne, zvala sam ljude sa kojima se privatno čujem i sa kojima privatno imam što se kaže kontakt, tako da neće biti previše ljudi, ali bit će odabrani ljudi. A ili imaš kao, imaš kao Marija Kulić, listu zabranjenu? Nema i ne želim listu. Nema, možda da sam bila u realitiju, možda bih imala, ali neko, stvarno nema. Ja ne bih imala problem da kažem ne imam nekog koga ne bi primila da uđe večeras da slavi sa nama, ali nemam, a i ja bih se i obradovala da dođe neko ko nije poznat, to znači da je stalo da dođe na rođendan, tako da... Ajde vidimo koga ćemo da zovemo sad. Čekaj, ja ću ti ovdje pušati pre nego što stignu. I kovertu, naravno, ako da nesete kovertu, dobro ste došli, mislim, šalim se. Da li si možda pozvala Milana Milošević? Jesam, ali Milan je na moru, tako da će izostati večeras, ali mi pozvanje, ja sam bila kod njega na rođendan i prošle godine i ove, ja se s njim družim privatno, tako da ne gledam šta se dešava poslovno, da li je on u kući u kojoj radim ja ili nije, pogotovo što naravno da Pink sigurno nema ništa protiv da Milan dođe meni u goste na rođendan ili ja odem njemu, kao što ste videli, ja sam i bila kod njega u gostima na rođendan, ali eto, šteta, on je na moru, mislim, šteta za mene što nije tu, ali on definitivno uživa trenutno. Šta ti je Mirče kupio ove godine za to? Da kažem. Kaže, vidiš kako? Pa, šuška se. Ja ću reći šuška se, vi razmišljajte šta je. Da li je to nešto što si ti htjela ili... Jeste čuli? On je došao meni i rekao, šta ja tebi da kupim kad ti si žena koja sve ima? Ja rekao i moja sestra, usmeje se. Šuška se kao šuške ili... Pa ne znam sad, ja sam namjerno rekla šuška se, pa sad svašta može da se šuška, jel tako? Tako je. Evo ga naslov, šuška se. Šuška se je od drugom detetu. Pa kako se šuška? Čijem?
tiče, pa njegov iz prvog brata. Ne znam, pa nisam trudna. Nisi trudna. Ti mi svaki put to pitaš. Pa ja, meni kažu da sam slišala. Ti si rekla da za novu godinu želiš još jednu godinu, još jednu godinu. Da li je to u naranja godinu? Pa, za sada ne. Za sada ne, želim naravno drugo dete i treće, ako Bog da, ali trenutno, rekao su mi astrolozi posao na godine. Zašto ste se tako nasmijali? Zato da, da li je to teško biti majka? Isto, da, ali da li je to teško biti roditelj? Naravno, mislim teško. Možeš odgovornosti, ne možeš. Ja mislim da roditelji ne treba da, ne treba da su odluče na taj korak, eto tako. Moraju da budu svjesni šta ih čeka i s obzirom da stvarno dosta radim i vi znate i koliko radim i koliko se krećem, ja mislim da ja u ovom trenutku ne bih mogla da se posvetim dovoljno jednoj bebi i onda da i ne treba u ovom trenutku da imam, a hvala Bogu, moje dete ima 7 godina, veliko je, zdravlje Bože, u septembru kreće u prvi razred, tako da onako posvećeni smo njemu i bit će vremena i za još djece. Ali znači, imam vremena, zato što je upitnik. Da, na tvom rođendanu se okupi dosta iza drugara i voditelja i da posle svi idete na neki afton. Pa što si ti? S kim si se čuo? Ja ne kišu. Sa kim si se čuo? A uvek ti. Imaš te glavne informacije. I to si sad rekao, nakon sreća, samo vi se trebaš tu. Pa, i više miliona ljudi, ali nije sad tu. Iskreno ti kažem, ide si. Pa kako dobro? Malo se i popije, vjerovatno malo se... Neko malo, neko puno. Da, valja, tako se valja. Valja se, valja se. Ja tu dozvoljeno da se laže. Tu dozvoljeno može da ime ili nije. Ne, ne. Ja mogu da kažem za svog. Ja njega teram da pije kad idemo negde, on neće. Ja se nadam da će večeras da popije. Aha, pričaš za te? Aha, ja sam mislila da me pitaš za alkohol. Pa, dozvoljeno je. Mislim da će ići. Evo sad, mislim da će ići na after i... svi ćemo ići. Sad kad si rekao, mislim, i pustit ćete ovo novinama, sad ne mogu da izmetnem da svima kažemo idemo na after. Ja moram da te pitam, poznate si po veoma provokativnim fotkama, sve su onako kupaći kostimi, sve naglašeno, svi atributi, kako reaguje suprug na to i da mu smeta? Evo, mislim, imamo priliku da ga pitamo, Mirče, pridruži nam se. Nije očekivao, sad reci, ja više ne mogu da odgovaram na pitanje. Suštinsko pitanje. Da li ti smeta? Sluška se. Jel ti smeta? Što sam okupaća? Što mi smeta? Da li ti smeta i ta prvuka tvoj izdanje, prosto javnije poslom pitanju? Da li mi smeta, izvinite? Provokativno, nije način, provokativno fotka. Pa dobro, provokativno, lepo žena, zašto se ne slika da a to što svi žele kad vide ti pratioci, muški, oni prosto polude. Kako na to gledaš? Instagram je pun bukvalno takve fotografije, no se to je danas ona da više vidi ovo, jednostavno svi se slikaju ništa. Ne, realno, Instagram je takav žanar današnje vreme. Od ovo da ti znam si da li ideš na auto, ti vidi. Jel da, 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 da. Ko ide na auto? A reci mi, je li proveravaš telefon ili ne? Stvarno? Dobro je. Dobro je, ono se uplašila. Ko da vidim šta će da kaže. Znaš kako mi imamo skroz nam je drugačiji skroz nam je drugačije vreme spavanja. Ja kada spavam on je budan, on kada spava ja sam budna. Ali mu dve smene. Da, ali ja nisam proveravala. Pa da li možeš nešto sakriješ od mene, pa vidi s kim se družimo. Vidi s kim se družimo. To sam htjela inače za zaključe. Mirče, da je s nekoj tako strahovo od toga da će Ana dobijati informacije da si viđen sa onom, sa ovom devojkom. Opazi, ja sam ovaj mali javni zato što ja ne želim tako jednostavno više volim ovaj, jer sam konstantno u toj gužbi, znači ovo mi su nastupni i slavne su odavljeni sa veseljama, tako da ovaj, odgovara mi mir jednostavno i te dodatne obaveze i kad god imam slobodno vremene, ja ovaj, koristim to vreme da se odzovem. Tako da, ovaj, ali kažem, ja sam u tom poslu javno prosto, tako da normalno je da da ljudi vide i slikaju sa strane, to je bilo još pre 10-15 godina, tako da i danas je to, ali ništa, uvek Ana zna gde se nalazi s tim. Oko čega se najviše slažete?